kaže, socrpni se bio dugo, ajde da vidimo kako se sreće. Teška utakmica dolazi, dok stvari da se ispravim, sve su teške. Tako je, sve su teške, sve su bitne, još tri utakmice do kraja, kao što znate. U nekom dobrom ritmu dobili smo dve dobre ekipe u prethodnih 5-6 dana. Idemo u Zemun, oni su prvi na tabeli od početka sezone, favoriti su, ali sigurno nećemo otići sa belom zastavom tamo. Idemo da se borimo, nama je svaka utakmica finale, kao što trener stalno govori, idemo tamo da se borimo, da se nadmećemo, nadamo se najbolje. Cilj imate, cilj je potpuno jasan. Na koji način? Skoro nije bilo tako. Počeli smo da brojimo peto finale, četvrto finale, sad je treće finale. Koliko to utiče tu na taj teret koji nosite na leđima, u glavi, u duši? Pa dobro, naravno da neki pritisak postoji, ali to je normalno. S tim mora da se živi, mora da se igra. Sastavni deo vašeg posla. Sastavni deo našeg posla, tako je. Neki pritisak mora da postoji, ali šta je tu je? Idemo da se borimo, idemo da pobedimo, zašto ne? Nama mi nemamo više prava na nikakve kalkulacije, svaka utakmica nam je do kraja najbitnija. Tako i treniramo, tako i radimo. Da, sad govorimo o ovoj koja je najbitnija. Tako je, prva sledeća. Možda i najteža, najbitnija. Najteža, najbitnija. Oni ljudi su, kažem opet, od početka lige su prvi na tabeli, to govori sve o njima. Igraju ABA 2 ligu, jedna kvalitetna ekipa. Videli ste, ovde smo s njima u prvom delu igrali jednu dobru utakmicu. Izgubili smo na jedan posed. Idemo u nedelju da damo sve od sebe. Za šta će to biti dovoljno, vidjet ćemo. Nadamo se najbolje. Slučionica je mesto gde se kuva, gde se stvara sve to. Tako je, mi imamo sjajnu atmosferu, kao što znate. Mi smo, družimo se i privatno. Svi smo zajedno. Atmosfera je vrhunska. Idemo da se borimo sa Zemunom, pa vidjet ćemo. Ajde, gledat ćemo. Nadamo se najbolje. Bravo, ajde, srećno.